Pozdrav svim ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecraft Pocket Edition. Šta je bilo? Ne. Čekaj. I da, evo nas u novoj epizodi. I evo nas u novoj epizodi i sad ćemo da radimo nešto u novoj epizodi. Andra, već imamo za krevet. Imamo? Za sva 3. Stvarno? Da, evo. Ne, ja samo za 2. Repre, pura, radnici smo mi. Smajni tebe. Mi će da delimo krevet. Ja sam u sredinu. Znači, Kosta ljudi, slušajte ovaj vic. Voze se Strahinja i Kosta u kola i svađaju se ko će u sredinu. Nije tačno, voze se 2 plavuše i Andra u kola. Ne ide to. I svađaju se ko ja će pored njega. Koja ću u Andru? U njega. Kako sa glavu unutra. Jedan ulazi, a zadnji... A ta plavuša je možda plavušan? Plavušan vozi. Plavušan vozi. Idemo, nema mnogo, ima levo, desno, napred. Nozdru. Kroz nozdru. Nema više metala, osušilo ruku. Šta ono tamo? Koliko selo? Kako ne znam da gledam, čekaj da napišu nešto u chat. Napiš kod brani. Ma kod brani. Ali pazi, ove epizode mnogo brzo idu i mnogo mi više zanimljivo da snimam sa ovim nego na kompjuteru. Pošteno. Strahinja mora pasiti da uzmem USB... Mora pasiti da uzmem USB kabel da ti ubacimo ove klipove. Da, klipovi će se zovu prosto Minecraft P EP1, a ne ono, uradili smo ovo, učmarili smo nogu, štekali smo ovo. Gledajte u će. Šta si bre poslao? Ja sam srećan. Pa gledaj ovo facu i... Gledaj, ja sam ovo pre sekundu šišao. I gledaj, odmah, samo vidiš kako naraste vuna. Si dao ti vunu kući bre. Strahinja, pogledaj u chat. Strahinja, uopšte ne donosiš vunu kući sad. Znaš koliko sad imam vune? 12 komada, pa ti vidi. Da su čak i kreta. Svako si idemo po 2. Da. Po 2 komada vune. 2 kreveta. Sad... Ki Nikola, kako beše? Evo krevet. Kad ste delili za picu. Evo tu su kreveti. Evo. Sad ću. Znači, mi smo sve ove klipove snimali jedan za drugim. Koliko prekinemo jedan, odmah počnemo drugi. 4 kreveta. Čekaj, Strahinja. Ko će? Da, zato u nijedan klip nisam rekao ostavite like, share i subscribe. Dobro, to sam mislim, podržam me. Strahinja, daj meni, u stvari napravi čas krevete. Evo. Ali nemoj da staviš. Kosta ti treba baklje. Imam još 5. Sad kad padne, pada noć, sad moram da uključim difficult na max. Da. Sad imam kreveti. Pa čekaj, ajde, najbolje imamo da spavamo sorci. sad. Ali čekaj, Strahinja, daj mi krevet. Da ne bude da zapakujemo negde. Evo. Sad znam kako ću da... Ovo, pa vidite šta ću da... Evo, ja pokušavam, ali ovo neće ispadne. On će tu biti. Evo. Da, vidite, taman neće biti glavan. Ja ću živim ovdje. Ja sam bre glavan ovdje. Gledaj Kostu što uzu čovjek. Kosta je glavanja. Njem vodeni krevet. On čovjek ima vodeni krevet, skroz moj krevet pun vode. Što ti radiš? Upravo je naše vode resurse zagadilo neko govno. Kako govno? Kosta? No. Andrej, što ti radiš? Lešte krevet. Ovako ću lakše da killujem. Ovdje će bude moja soba ovdje unutra. Sad ću namesim vrate u znak i piše bambusova kuća. Soba u stvari. Ovo je naša kuća. Znam da si usamljeno dete, ali ovo je stvarno... Legnite u krevet. Ne, hoću da uzmem neki armor. Legnje u krevet, to bi respavnuli ako bi poginuli ovdje. Pa da. Prvo da Šta ti uzmem neki seksi armor i onda. Šta seksi armor? Kožni u boji ga se razi. Da, ono, kožni... Pomagajte mi. Gdje si? Ne znam. Evo, Andrej, stižemo pomoć. Stižu čika taki. Pomažite bre. Ubite Andrej od ovo tveda. Isključi difficulty, ti imaš što moći. Evo ga Strahinja. Evo, ovdje su. Strahinja step baby. Bežim. Da ja. Kakav armor sam brate ili... To će delimo. Svako smo jedan dao armora da pitne. To je druga stvar, to nije iron pa da delimo. Ja sam uzao. The fuck, one hitova sam ga uzao sam ceo armor i sad bežim kući. I ja isto. Ja ću napravim bak.
Mali zombi. Šta de? To je vrat, on ne! A, spasio sam vas. Spasio sam vas. Ništa vam ostavite u kuću. Ja, gledajte što sam dobio. Gledaj. Vidi ko je? Šeron. Pa čekaj, će da ti dam... Će spavno sad ili nećemo? Modern, će da ti dam ovaj čas. Spavajte da ne spavnem ovde. Sad vidim šta sve imam. Unbreaking, 3 fire protection, unbreaking 1. Dobro, spavajte. Dobro. Im što bude dan. Ajmo. Ja ću u ovaj krevet... Zašto moj krevet ovako blizu njega? Pa dobro, ja ću se udarim. Ne voli. Evo, On će sam namestio. Vidim u noge. A ja vidim skahnjem u glavu. Strakinje si zur, sad si pogušio. šta će vrata ovde? To je moja soba. Tvoja soba ispred mog kreveta. Da. Mržuk ja. Ja ti Holy stavim sobu. shit! Holy shitty! Shit. Oni su sve shitty! Ostav, napravi svima po pikck. Od čega? Od Irlanda, kog si naš. Ali Andra, stvarno, kako si kurat? Pa gdje si ga potrošio? Andra, kako si kurat? Nisam, ne. Andra. Ako nemaš, sad sam našao peks u 5.9. Andra, kako si kurat? Sreće, dva arčera su, to su te napala i jedan zombi oklop. Strahnje, gde si? I svi pobegli, ja jednog udarim i van hitam ga na kraju. Evo ti kram. Daj, metalni. Kamen. Jebi. Pa što baš kamen je, smo toliko sirotinje. Kosta, vidiš šta sam napravio. Kosta, vidiš šta sam napravio. Pa što ćeš ti pa ja svija kartu zapad? Super, sve možeš pravimo farmu. Ja ću da napravim farmu, vi pravite što. Napravi još jednu kantu. Andra. To je lakše. Nemoj da trošite džabe metal, će nam treba. Nije mi Andra. teško, ću se vratim ja više puta. Napravi ti Ja gledam nakon... Neću da ti napravim ništa. Napravi naprijed A ja beskršnu ću farmu. ovo... Znaš kad se radi? A znam onako. Samo da kažeš kocku. Pa tu ću da napravimo farmu. Gledaj, Kosta. Šta? Znaš šta je mogli? Da napravimo farmu sa prasići. Ba da, trebaju nam Kerac. 6. Možemo da ubijemo ako ubijemo zombi. Oni imaju... Nek mi napravi neko od vas dvoje motiku, pošto ste besposledni. Naš sam rudnik. Lezi Lebović. Rudnik si našao. Našao sam cipele, Vrati mi to. Ja sam ih našao. Dobro Gledajte, mi gdje gledaš. pogledajte. Rudnik našao. Evo ti Zašto gledaj. metal našao? Čekaj, bravo ti led. Našao metal, šta me je bolje uzeti? Ne, možeš da pravite metalne stvari, metal nam treba. Metalne stvari, pa ko ste našao rudnik? Šta možemo da radimo, šta hoćemo? Ko zna šta ima tu? Vidim lavu za svaki slučaj. Jer nešto svetlio, pa sam dole. Da se izgubite, posle neće možeš se vraći kao Andrija, izvodi nas iz ovog jebina. Kosta, hoćeš onda ti kožne čizme? Kosta, zašto ste Pošto Strahinja neće, onda ću nam tebi. Ne, ja hoću, daj. Nećeš, već si rekao kraj. Hoću. Kraj, ne. Da snikujem. Meni Da ne. slikuješ, samo klikneš dva puta. Pritisneš ovo tu što ti između strelice 2 puta. Što ti mene klikneš? Navika smišno. Ajde, to čak nije ispravno. Držiš shift. Shift. Na mobilni. Dobre, Kosta. Shift na kompjuter, pa mi je ostala navika. A sad sam se zajebao, pa sam rekao... On je čovjek u godinama, on se teško odvikava od stare navike. Nisam. Evo ga, a motiku mi nikad Ja nisi sebe napravio. glava ovde. Govna jedna. A motiku šta ću ti napravim? A ja kad sam već došao, šta ćemo sad? Strahinja, pošto si tako dobar, evo ti čizme. Hvala. A meni, ja ne mogu šta. Što nisi zašao napolje, nego si se zabunkirao tamo. To što tražim sa tajrom. Kosta godina od nas. Zlato, ako imamo sreće. Masi dobro. Skupimo za zlatne jabuke. Sam ti zađe. Lapis na zuli. Lapis Strahinja, evo ti jedan pik. Pa već imam bre. Nema veze, evo ti Ne kameni. mogu ti ljudi molim vas. Evo ti kameni. Pošto sam ja našao neki novi, tebi evo ovaj stavi. A čekaj, ja ću uzeti metalni pikaks. Ne možeš. Pa čekaj, da je za mene ja. Nemoj metalni, taj nam treba. U stvari sad sirno ću naći. Metalne stvari nemoj da dirate, to nam treba. To se sve deli na ravnomerno. Pa ravnomerno, ja nisam dobio ništa. Pa nisam ni ja, napravi nekad sve, a nemoj samo da čekaš da ti je Kosta damo. Često ima stvari. Pa dobro. Treba naš se stoga uzmi. Ali moj je trošak metal. Nije od metal. Da. Metal. Andra, zašto se još provadio? Ako si ti Emerald, možda ti ne emerald sa kameni. Mislim da ne možeš. Ti normalno. Možeš da ga skineš, ali nećeš da vidjeti. Ali šta će ti emerald? Nema ništa. Lepi. Šta ti sve? Ima. Šta vam? Ako nađemo seljaka. Pa, Yes. Da, ali si jedan emerald, što možeš da kupiš? naprimjer, šargarepu. Da. A to možeš i Sam sam već ima cijelo selo puno. kupiš, znaš šta ti boli ovo, ali ti je malo ništa. Možda spavnimo villagera da hakuju. Da.
Ako namestim da sam ja Pa čekaj, pa mi ne možemo ni da trgujemo s villagerima još, nije to verzija. Ako znaš, ovo je sad nova. Ovo je jedan sam tak. Da. Ako tu biš 3 vrata kad napraviš jednom, onda kako treba da bude 1.8, ali ovo ti pola 1.8. Pola 8. Koliko ti stojiš plati ako pogledaš? Preti vam. Gledaj vam, dođi vam, desi. Evo sad ću tu, ti što malo da manji. Gledaj vam. Treba mi baklje. Molim te koristi normalni izraz. Stani tu, ne pomeri se. Evo sad, mislim. Evo ti kofa. Uzmi puni kofu i prolivaj svud redom, uzimaj mi seme. Treba mi seme za baštu. I čim nađeš, zasadi. Pa čekaj, Mislim da sam dobio jedno seme na početak. Zato što ću sad ja da zasadim, ali nemam dovoljno seme, pa ti trebaš da tražiš seme. Što ovako nemaš šta da radiš, samo tu To je preći zajebaš. mi sada, ja Šta mi je? skuću. Pa pokup, da uzmi sam. Imamo svi tu. Evo, gledaj što ga sami nadobijemo. Da napravimo posle kad već malo skupimo više resursi, 3 iste kuće. Pa Ne, ja ću uvijek držim u rudnik. posle stvarno, što? Ali ovo je sad naš zajednički rudnik. Znači ja negdje napravim Ali svoj. Kosta će sve tu, Koji ćemo mi dolazimo. i izlazimo i praćemo nos. To je to, moramo završimo klip. Znači ako vam svidio video, stavite like, share i subscribe. To I se ne morate, podrazumeva. vama to, baš to ništa ne košta, a nama mnogo znači. I ako se žene, poljubite me. Možete. Biće. U razdaljak. I pozljudi.